Početci interneta vežu se za 1969. godinu kada je nastala mreža računara pod kontrolom Ministarstva odbrane Sjedinjenih Američkih Država. Danas je internet javna, dostupna, globalna kompjuterska mreža, sastoji se od kućnih, akademskih, poslovnih, vojnih i vladinih mreža koje međusobno razmenjuju informacije i usluge. Ipak treba imati na umu da koliko god nam je olakšao život neke ili neke naše, pardon, ili aktivnosti drugih na internetu mogu ozbiljno da ugroze bezbednost. Onog momenta kada je internet postao široko dostupan, svi su dobili beskonačne mogućnosti za komunikaciju, informisanje, učenje, zabavu. Osim toga, u poslednje vreme se za sve više stvari oslanjamo upravo na ovu globalnu kompjutersku mrežu. Zbog toga je veoma važno da se savladaju osnove rada na internetu i saznaju koje to radnje mogu da dovedu do neželjenih situacija. Pretnji ima raznih vrsta i raznih klasa, počnemo od toga da postoje napadi koji imaju za cilj da se izmeni sadržaj, odnosno se proklamuje neka zlonamerna poruka. I s druge strane postoji jedan set napada koji se rade na raznoraznim aplikativnim nivoima, gde je opet cilj dolazak do određenih podataka. Najveći problem je da mi shvatimo da se taj virtualni svet ne razlikuje toliko od ovog fizičkog i onda su nam često nisu jasne neke stvari i zbog toga upravo vršimo greške. Srbija je priključena vrlo ozbiljno na internet svet. Jako puno ljudi radi iz Srbije preko interneta, posluje, kupuje preko interneta, tako da otvoreni smo i za napade od drugih i da nas pokradu, kao što se već par puta dešavalo. Na internetu mogu da budu ugroženi privatnost i reputacija, opljačkan novac na bankarskim računima, pa i onesposobljen računar. Čak i lična i porodična bezbednost mogu da budu ugrožene prilikom neopreznog ponašanja na internetu. To su informacije koje direktno dovode ih do nekog finansijskog dobitka, to su pre svega podaci o platnim karticama. Druga stvar su naši lični podaci, gde se na neki posredan način uz korišćenje ličnih podataka i krađu identiteta ponovo dolazi do nekog finansijskog dobitka za napadača. Cilj je uvek neki kriminal i uvek je tu da neko nama nešto uzme da bi istorija za sebe. Što se tiče Srbije, kao hosting firma koja hostuje većinu velikih domaćih websajtova, možemo kažemo da je prosek jedan DDoS napad dnevno, a kada su određene društvene aktivnosti u našoj zemlji, izbori, politička previranja, važne sportske utakmice, tada broj napada ide iz preko 10. Zanimljivo je da je gotovo svaki vid kriminala koji je moguć u realnom životu izvodljiv i u virtualnom svetu. Nije zabeleženo ubistvo preko interneta, ali je zabeleženo ubistvo zbog interneta. Kriminal je onako vrlo brzo prihvatio informaciono društvo i počeo da ga koristi u svojoj koristi. Posebno se mora paziti kada internet koriste deca. Postoje metodi, velike kompanije Google, Facebooka i ostalih ulažu enormne napore i finansijske sredstva da se obezbedi kontrola sadržaja i kontrola komunikacije kako bismo našu decu, makar dok im spuštaju, mogli da kontrolišemo šta se tu dešava. Ovaj savremeni globalni problem bio je povod da se na Fakultetu za diplomatiju i bezbednost organizuje predavanje na temu bezbednost i zaštita podataka na internetu. Veliki segment naših predavanja posvećen upravo terorizmu kao jednoj od najekstremnijih vidova političkog nasilja. Dakle, naši studenti koji se školuju za te izuzetno važne državne funkcije svakako moraju biti u toku i sa najsavremenijim tehničkim i tehnološkim napretkom. Bez obzira na sve vrste tehničke zaštite, potpuna sigurnost je nemoguća, pa mnogo toga zavisi od jednog pritiska na dugme. Koliko su naše podaci interesantni nekom, toliko je ta sigurnost manja. Možete da postignete visok nivo zaštite, da prosto ljudi ne dođu lako do vaših podataka, ali ako je neko čvrsto rešio i ima resurse za to, državne ili organizovanog kriminala, apsolutno ne postoji šansa da se zaštiti. Postoje razni sistemi zaštite, od hardverskih sistema zaštite, od zaštite na softverskom nivou, razni sistemi za detekciju, za ranu, takozvanu mitigaciju tih napada, ali ono što je zapravo najvažnija stvar, to je edukacija i obrazovanje, kako samih korisnika, tako i onih koji određene servise na internetu pružaju. Koje zemlje prednjače po broju hakera ne predstavlja iznenađenje. Recimo da u pet najjačih cyber armija su ruska, američka, iranska, izraelska i kineska. A gde smo mi tu? Ne znam. Iskreno ne znam. Da, mi smo zove klasični kriminal.
Danas je za veliki broj ljudi nezamislivo da prođe jedan jedini dan bez korišćenja interneta. Među njima mnogo je onih koji misle da njihovi podaci uopšte nisu bitni i da niko neće pokušati da ih ugrozi. Ipak njihovi računari lako mogu da posluže kao posredno sredstvo napada na neke druge računare. Ono što je sigurno, to je da se većina zloupotreba dešava upravo nepažnjom izazvanom znatiželjom i neznanjem.